Predsednica Skupštine Srbije Slavica Đukić Dejanović očekuje da nova vlada bude formirana u najskorije vreme i nije isključila mogućnost da to bude u junu. Đukić Dejanović, koja će do sutra, kada će izabrani predsednik države Tomislav Nikolić položiti zakletvu, zamenjivati predsednika Republike, rekla je novinarima u Skupštini Srbije da se pregovori o formiranju vlade intenziviraju i da je sve više dogovora. Iz sata u sat je sve više dogovora, pregovora i hoću da verujem da smo na pravom putu da se vlada relativno brzo konstituiše, a to znači, na primjer, u junu, rekla je Đukić Dejanović, koja je potpredsednica SPS-a. U Skupštini Srbije danas je održana poslednja sednica kolegijuma na kojoj je prezentiran scenario za sutrašnju konstitutivnu sednicu novog saziva parlamenta, kao i za posebnu sednicu odmah potom na kojoj će izabrani predsednik Srbije Tomislav Nikolić položiti zakletvu.